mi je zvala. A vjeriš ti njoj? Da. Pošto ideš za njoj? Ona me zvala. Jesi me zvala da dođemo? Dobro, sad spavi u krevetu, veruj mi, to je to, pošto ti kažeš da mi ne veruješ. Jesam, rekao sam da ti ne veruješ. Pa ima veruješ ili ti nisi? Mi smo razgovarali sinoć. I veruješ mi. Šta si mi rekla sve sinoć? Rekla mi je rekla da će da me čeka, a jako dođe i godina neka, nemam ništa drugo, osim tebe moja tugo. Ja da sam na to mjesto, ja bi se ponašao, ko da njih dvog visu. On samo što gutne uzme. Ja si te kako jebam. Ona zna dobro kako se ja zajebavam i kad nije napeta situacija sa nama i sve ostalo. A što je napeta sad? Pod kamerama su Bog te ne ubio, dragi, neće ništa. Kamere! 200 kamera ovdje. Pa nek si izjebe, ostavljaj. Mi pročuložio milijone, druže, ovdje. Nek si izjebe, svi mi nabijem ovdje. Šta je te misliš da se može sakriti nešto? Šta je tebi, druže? Jebao te sunce, meni žena napolju. Ja upustila mene ovdje u lepku. Sad ti trebao ići letat. Sad treba sad i sad ja tražim pismo. Da. A ko će se jebe, nek se jebe. Pa neće. Nije ni pomisla na to. Jebi se i ti s nekim. Ja i očima vidim da ne bi pomisla na to. Ono je bila priča za Milicu i mene i šta je bilo onda. A ko je rekao? Sam ja to rekao. Ja sam prvi rekao to glupost. Ali ovo je glupost da sad ti radaš. Dobro, ali bi ispalo, bebice, da ti nju praviš budalom. Pusti to. Razumiješ, bebice? Moraš i ti neke stvari skapirati. U nekim situacijama se stvarno ponavlja kao nebica. Ti si sluk, koliko je ganjaš stvarno na... I ja popila dva broma se pavila i mrištora, a ti ti smijela. Da, koliko te juri po jurci je na te... Da, da. Ti si ljude ocirat na... A ti na kraju... Ja na evo... A ja se neće moći... Ja ne znam onda kako ću... Neće moći i ja dupijete, druže, možda. Pogotovo sad ko čovjek slobodan, razumiješ? Ja sam za vaš odnos, evo ja javno kažem, sreće ne imao, ja sam za vaš odnos i da imate normalan odnos, normalnu komunikaciju, da šprehnate normalno sve. Evo se tebe proceralo, koliko si iznervirao jebo. Išao si 10 puta u WC? Koliko si išao puta u WC? Nije od antibiotika, od antibiotika. A koliko si išao puta? Pa išao je 2 puta. 4-5 puta, evo. Išao sam i noć. Tražilo piramida. Evo i mene je potjeralo sad. Sad sam morate zajedno. Misliš što ću odvojiti od tebe? 3000 dinara. Hoće sada zove Marka Markovića da se smuva, Milica s njim, ova, Miljana s njim da se otra u pičku, Matu jednog dana. Da, mislim. Hoće da me iznervirate do te mjere. Stvarno... Idem po Marka, mislim. A neću ovdje prezirati. Nemoj, bolj me tačke da zbiraš. A joj, da, izvini. Nemoj, molim. Ajde, beba, stvarno si napravio bez veze, da si kiraš. Ako nastaviš tako, ne slavimo ništa, slavimo kraj. Eto. Pred godinu si kraj problem. Godinu dana. Za koliko dana? Hoće da me veri. Otkud ti znaš? Svadbu da napravo, ti si mi pričao se noć. Smatrao mi da pravo je to. Eto, evo imamo i matičara. Ali ako tako nastaviš, neće da bude kuna tišća, pa makar bi onaj kuna tišća. Ako tako nastaviš, neće. Dobro. A kako, što ti fali da bude ono matičar? To je reality žuta. A dobro, nema veze. Ne moram ja, ako treba ja ću. Ja ću da vozim. Ne moram ni doći. Ne. Boga mi ćeš doći. A ja ne bi ni došao na to. Jesam ja pozvan? Svi su pozvan. E, ja ću dođen sa sam jako. Jesam ja pozvan? I ti si pozvan. Eto, bebica te zvao na svadbu. I ti jedneš govno zola. Čovjek te zvao na svadbu, dobro te za kuma nije uzao. Sauera. Ti nisi pozvan. Sauera. Ja ako budem na toj svadbi. Mogu nešto da kažem? Ja ako budem na toj svadbi. Ne pucam uvis, pucam u mladoženju. O, ti imaš mladu. Nego? Eto, vi ćemo. Ja ne trebam puno pričati. Naravno, zola. Samo ću ovako reći. Ja ako budem na toj svadbi. Ja oda naime. Da ili ne. Ti bivaš. Ali ako ja budem na toj svadbi. Ako kažeš i ja. Više nikad u životu ti i ja nećemo komunicirati. Najkomunicirati. Ja ne razumem šta ako kažem ja. Normalno da nećete komunicirati. Ne razumem šta ako kažem ja. Ako na njemačkom ja znači da. Jer ja ne bih volio da prisustujem to. Neće svada biti u Berlinu. Da ne budem kažem. Kod mele. I kod cire, brata. Ne da te ucenjujem nešto. Želim da budeš s ovim čovjekom. Smatram da je dobar prema tebi. Držite ovako kao malo vode na dlanu. Boljeg naći neću. Pričam realno. Ali ako ja na toj svadi budem, ja ne želim da čujem i ja. To je zda. Nego najim. Ali neću doći na svadbu, pošto nije da ne dođem. Kad ti kažeš da, onda ću se ja pojaviti. Pa da. On će da ti kažeš. A zola, što sad ti... Ne, vidi. Ako kažem najim... Ja kad bi pravio svadbu. Ako kaže najim... Ja kad bi pravio svadbu. Ako kaže najim... Ako najim, onda gut. Gut. Onda idem šnjela i idem gerade. E. Slušaj, da to bi jasno. Pravo. Vidi. Ali ja kad bi se želio, danas, sutra ovdje. Dobro.
kad bi ona došla na moju svadbu... A šta da ona tebe tako... A čekaj, šta da ona tebe tako uslovila? Čekaj, da te ja pitam se. Slušaj, a slušaj, a da sam na polju, naravno da nju ne bi zvao na svoju svadbu. A šta da se ti ženiš sa Nitom? Zvao bi me na svadbu! I da ona kaže, Nain, da ona kaže da od tebe traži, Nain, šta bi ti rekao? Ja se ne bi ženio sa Nitom. E, to, svaki čas, bravo. Ne bi se ženio. Iz poštovanja prema njoj. To je. Jedino ako ona kaže da neće doći, da je to ne interesuje i da neće biti kažnjena, ako ne dođe, onda može. Dobro. Ne, sa Nitom... I to je pošteno. Ona, ne znam ni koja. I to je pošteno. Jer vidi, uzmi u obzir mene, Miljana. Zbog vjenčanice. Da ja pravim svadbu i da ti prisustvuješ tu svadbu. Što plače sad, ne razumem? A žao je zbog tebe jer se ti tako ponašaš. Pretjero sam, brate. Nisam ja pretjero. A jesi, brate, realno. Ali ima na džava plaka. Postala što uslove nisi. Evo ga ti. Neću što ovo, neću što ovo. Evo vidi šta radiš. Pa plaće, pa ne možda izdrži. Ajmo sad, nećemo ovdje. Nije ni meni dobro. A da, evo, vidim da i mi dan se krise. Ne možeš tako, Beboni. Može se čuvati. Ja te priču što si mi zapustiš. Kako nisi? Nijedan. Ti kažeš, bit će ovo, ono, razumiješ? Šta će biti? Kad bi se ono ženio istog tog dana, kad bih napravila svadbu ovdje, istog dana bih otišla kući, ništa mi ne bih zanimala. I ti sad meni hoćeš reći da ovaj čovjek ne kapira neke stvari. Ja, on je normalno. Pa jel ti hoćeš meni to reći? A ja ne znam što... A u sve se drugo razumije. Ne treba. Jes kapirao ti sad što je ona zaplakala? Što? Ona čim je zamislila da bi se ti mogu ženiti, ona je počela plakati. Da, ali razumiješ? Svi razumiju, samo on neće da razumije. Pa nemoj me prabu, Davo! Ano, bebice, ja ne znam... Ne bih mogla to da podnesem. Šta ne bih mogla podnesem? Da se želiš. Da naželiš drugu ženu. Ni ovdje ni napolju. Čekaj mi da ne. Ne bih mogla to da podnesem. Ja napolju da bih htjela. Šta pričaš, da ne razumiješ? Pa ne bi mogla na njene oči, bebice. Znači na njene oči da bi se ženi neko s kim je bila 3 godine, prošla sve. On su djeca bili kad su se spuvali. Ruže, mi smo klinci. On su ostali jedno kraj drugoga. Jesi gledao klipove, Zola bio kod djete. Ona djevojčica bila. Ja nisam znao gdje sam bio šupan. Ti to ne možeš ukapati. Pa pink drhtim, Ruže, tresem se, pomodrio sada. Ti si inteligentan čovjek, kako ti to ne kapiraš neke stvari? To meni nije jasno. Ja razumijem neke stvari. Nenade, da mogu da te pitam, nešto sad te ne zajebam, Nenade. Jel ti kapiraš ili ne kapiraš neke stvari, da te ja pitam? Ne, mene ne zanima šta vi pričate. Mene ne zanima šta vi pričate. Dobro, kao čovjeka, da. Apsolutno mene zanima šta vi pričate. Pa ne bi mogla, evo da te pitam ja, najveća tvoja ljubav u životu. Da, ona. Koja je bila. Ne, evo ona, okej. I raskineš njom. Da. I ženi je drugi na tvoje oči. Jel bi otišao u pičku materinu? Ne bi bio tu, normalno. Ali da moraš biti tu! A predlažiš men da budem tu? Ne moram da budem tu. Predlažiš men da budem tu? Ne, ja ti nisam... Jel sebično svoje strane? Kako bi ti bilo sve ovdje? Ti meni kažeš da što plačem kad bi se ono ženi ovdje... Pa što plačeš? Pa jel bi ti plako da se ona ude na tvoje oči? Jel bi plako ti da se ja udem? Ja ne bi bio tu. Ali da moraš! A ja bi plakao? A ja bi trebao da budem tu kad se ona udaje. A ja bi plakao? A ja bi trebao da budem tu kad se ona udaje. Zamislila... To sam ja rekao. Hipotetički počela sam da plačem. Pa normalno. Pa ne, čekaj šta sad, ne razumem šta ćeš kažem, znači on utiče na to šta ćeš ti da kažeš, jeli? Ne, nego, ona je zamislila da se ovo ženi na njene oči. Ti od mene praviš budalu, ti meni mozik ispraviš. Ti mene lažeš onda, ili tako? Lažem te. Pa ne lažete, bebi. Druže, ovo nije laganje. Ona je iskrena sad, ovo treba da podržiš kod nje. Normalno. Ne folirate, druže. Vidi, ovo je uradila Alex i svi osudili. Budi iskrena. Ona će biti s tobom. Biće. Zna da će biti s tobom. I zna da će da on čovjek zajedno. A nju je malo, razumiješ, teško. Moraš iti malo da vrijeme prođe, da se odvoje, da vas dvoje dobijete, Bože zdravlja, sutra djete, krenete neko, ali trenut ona je vezana za njega. Ovaj prostor je asocijiran na njega. Ovdje su prošli od krvi do ljubavi. Ovdje je prošli, što ovdje nikad neće proći niko. Jebote, ti si preinteligentan. Svaki je par u nekoj sezonu obilježio s nečim. Oni svaku sezonu. Mi smo svaku sezonu. I nikad se ne znaš svima na čemu su. Znači to ti ne znaš razumijevanja. Malo, malo je pustio. Ja bi je pustio sad. Ja imam... Nemoj sad, zašto sam dao gase? Dao si gase, šta, pa pusti malo, druže, opusti se, jeruj. Malo olabavi ti jebio. Malo, druže. Pusti malo jeboga, ti beba. Vrijeme liječi sve. Ja sad ništa nisam rekao. Sve što se tiče ovo... Nemoj je pita što plaću. O svadbi, o... Ja svadbu nisam spomenuo. Pa ti, ona je rekla da ću da je veriš i da je ženiš. Da. Pa ti si to sinoć rekao. Nije, ona to, kad sam rekao to? Pa ona kaže sinoć rekao. Sinoć. Tebi sam rekao sinoć, da. Pa ja to i kažem. Pa ona to devojka i kaže. Oni su čovječe ovdje 4 sezone. Nemo da plaćaš, neće biti. Dobre. 5, koliko ste? 5, ovo vam je 5. sezona. Nećeš dobro. Kad ste ušli u drugoj? A u drugoj, druže, 5. sezona zaredam. 5 godina njih dvoje čovječe. Neću, zato što će njemu da bude teško, ne. Zbog njega. Ženi me napolj, dok ti je toliko stalo da vide.
neće, ako neću biti tu, neću biti na toj svadbi. Mogu doći posle. Neću da se ovdje i kraj i tako. Mogu doći posle. Ovo neće biti kad bude ono, uzimaš je za sva vremena. I to ne mora biti tu. Ne, neću da se ovdje. Neće biti ništa od toga, nema ništa od toga. Ja samo tu ne bi bio u tom momentu kad bi ti rekla da. Iz poštovanja, a iz svoje liče. Neće, ovako bi bio. Pa možda bi došlo na kraju da se najedem i napijem onako rad reda. Znači volite kurat za mene. Pa nije. Mora doći. Šta bi morao se ubiti? Šta treba sjediti s Jelenom Golubović, dede salamu, a vamo PC i neće se gozbe. Dobro, je kod Jelene ima i viršli.